I pozdrav svima ljudi, danas imamo Zulu challenge, samo nož i bomba. Tako da, hajde da krenemo. Znači, ja sam se... Ako ste gledali prošlu epizodu, saznali ste da sam se ovdje uštekala. Ali, da smo me ubili da vidimo 14 puta. Zašto me u pligu bez oka ubio? Ne ljutim se. Izvinite majko moja, izvinite. Zašto me u pligu bez oka ubio? Ne ljutim se. Izvinite majko moja, izvinite ponovo. Okej. Pozdrav svim ljudi, danas ćemo raditi reakciju na to kako ja igram Zulu. Naslov je prva Zula. Svi osvijete dole like. Ja ću sad na kompjuteru da osvijem like. I idemo. What? I pozdrav svim ljudi, danas imamo strategiju. Samo malo. Tako. Idem. Znači, ovo je već hoće da pojavi. Kako se ovo je? Okej. Mislila da će neko biti. Ono dobro, onda... Pozdrav svima, pozdrav. Ja sam Anđela. Pozdravlja Suncokret HD. Koji je ovdje. Suncokret HD se kanal zove. Alo. I može like. Ne. Ako svi date po jedan, ako neko da jedan like i neko se... I bar se jedna osoba preplati na moj kanal, bit će to strava, tako da lajkujte! Gdje su mi ruke? Nemam ruke! Šalim se ljudi, lajkujte! Ajde, sad ćemo da kažemo šta se dešava. Znači, svakim videima u nekom će biti smiješni videi, neki loši, tužni, neki će biti strašni. Izvinite zbog osvetljenja, mi napolju snimamo, nekako nas mrzalo da odemo unutra. Lepo je. Svaki dan treba da izlazite kad je lepo. Nemojte kad pada kiša. Nikako! Jedan. Čekajte. 1, 2, 3.